Utvrđuje se da su na glavni pretres pristupili zamenik VT u Beogradu Darko Đurović, prvi okrivljeni Petrušić Jugoslav, drugi okrivljeni Pelemiš Milorad, treći okrivljeni Orašanin Slobodan, branac po službenoj dužnosti prvog okrivljenog Petrušić Jugoslava advokat Goran Vračar, branac drugog okrivljenog Pelemiš Milorad advokat Aleksandar Zarić, za koga se javlja advokat Mirjana Puletić po punomoću u spisima, treći okrivljenog Orašanin Slobodana advokat Nenad Vukasović, četvrto okrivljenog Mirjana Puletić i peto okrivljenog advokat Veselin Cerović, svedoci. Stojanović Momir, tu ste, idemo dalje. Svedok Leštarić Dragana, tu ste. Svedok Stojmenović Stanimir, svedok, dobro, Filić, imamo njegov dopis, svedok Božić Mirko, nije tu, svedok Batočarin, pokojni, dobro. Dobro, e, ima još neko od svedoka da je prisutan, ne, a vi ste? A, dobro, svedok, njega smo pozvali kasnije, dopisu. Nađemo dopis odbrane. Znači, svedok Manjgotić Zoran. Dobro, idemo dalje. Nisu pristupili. Svedok Tešić Dragan. Tu izveštaju pošte. Stranka nepoznata na adresi Beograd, ulica Kosmanjska, broj 6, kod Aleksandra, sada vidim, kod Aleksandra Malimarova, po izveštaju pošte, imenovani se ne nalazi na adresi u selu Rukotina, Gljeljina. Svedok Savanović Stanko. Isti je nepoznat. Sorry, ne, nego isti nije pronađen kući na adresi. Ulica 7. jula, broj 14. Rogača, opština Sopot. Zarez po izveštaju sudskog pozivara. Isti nije poznat na adresi Beograd, ulica Kosmajska, broj 6, kod Aleksandra Malimarkova. Idemo dalje. Svedok Leštarić Dragan, poziv uredno uručen. Dalje, svedok Filić Nebojša, svedok, ne Filić Nebojša, nego svedok Filić, ima da, da, Filić da Nebojša, po izveštaju pošte. Imamo samo upravljač. Ugasit ću, ugasit ću. A, prisutan je Leštarić? A, da, to ste vi, ja, da, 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 da. Izvijem se. Gde nam je upravljač? Ne, nema, ajde, Goran, idi, onaj, ti si više upravljač, uzmi i ugasi. Na crveno se gasi. Dobro, ugasit ćemo i to. Možemo, svedok, znači, Filić Nebojša, isti podneskom primljenim u sudu dana 11.05.2016. godine, obavestio sud da zbog poslednjih obaveza i puta u inostranstvo
nije u mogućnosti da pristupi na glavni pretres. Zaklinjem se svojom čašću da ću o svemu što budem pitan govoriti samo istinu i da ništa od toga što mi je poznato neću prećutati. Se zaklinjete? Zaklinjem se. Znači, saslušavali ste istina davno, pre 16 godina, ako se sećate, na iste okolnosti... Da. Izvolite. Pa šta bi mogo da kažem, ostajem pri onom iskazu koje sam u decembru, kako vidim, 2016. godine. U januar. Januar. 2000. godine. Prošlo je gotovo 16 godina. 16 godina, da. Da. Možda se ne mogu setiti svih činjenica sad posle 16 godina, što je normalno, ali... ako želite da kažem nešto oko toga. Pa možete, znači... Pa evo, ja ću vam reći, ja sam 98. i 99. godine nalazio se na dužnosti načelnika odseka bezbednosti u komandi Prištinskog korpusa. Zona odgovornosti tog korpusa u oruženim sukobima na prostoru Kosova i Metohije poklapala se sa teritorijom Kosova i Metohije. Mi smo, čini mi se, u aprilu mesecu, i tu me ne držite za riječ, kada su žestoke borbe vođene oko karaule Košare, što je u opštoj javnosti poznato, kada su teroristi sa prostora Albanije probili, upali i zauzeli našu karaulu Košare u reonu iznad sela Junika u opštini Đakovica. Tamo su vođene krvave borbe i u kojima je učestvovala težišno 125. motorizowana brigada, u okviru nje kao udarni ešalon 125. četa vojne policije. Kao načelnik bezbednosti u Prištinskom korpusu bio sam u pogledu opremanja, obučavanja, kadrovanja zaduženi za jedinice vojne policije, pa samim tim i za 125. četu koja je bila u sastavu 125. brigade. U tim okršajima je ta četa gotovo desetkovana, nijedna kao ta jedinica nije pretrpala gubitke od toga da je ostala, da je komandir čete ranjen, da je poginuo komandir voda, da je veći broj vojnika što ranjen, što poginuo. I negde sredinom aprila meseca moj stručno pretpostavljeni starešina, pokojni pukovnik Anti Stojadin, koji je bio načelnik bezbednosti 3. armije, me je pozvao telefonom i u okviru popune jedinica Prištinskog korpusa sa dobrovoljcima pitao me da li želim, da li mi je, u kojoj jedinici mi je potrebna ojačanje sa dobrovoljcima, imajući u vidu izneto i da mi je 125. četa vojne policije u okviru 125. brigade motorizovane bila desetkovana. Ja sam rekao da mi je potrebna ta grupa dobrovoljaca da bi povratio moral i konsolidovao stanje u toj 125. četiri policiji. I meni je drugi ili treći dan nakon toga javila se grupa dobrovoljaca koja je prihvaćena i smeštena u hotelima iznad manastira Visoki Dečan. Sutradan sam tu grupu dobrovoljaca zajedno sa načelnikom štaba Prištinskog korpusa, tada pukovnikom, a sada generalom Veroljubom Živkovićem, obišao i u pratnji mog načelnika bezbednosti 125. motorizovane brigade, tada poručnika Savovića Aleksandra. Cilj moje posete je bio da se upoznam sa tom grupom dobrovoljaca koji su po izveštaju pukovnika Antića prošli sve provere, procedure, obuke u Bubanj potoku i sve ono što su svi dobrovoljci prolazili kada se popunjavao Prištinski korpus. Obzirom da je to bila mala grupa dobrovoljaca, mislim da je bilo 25, 6 ili 7, sad sa ove distance se ne mogu setiti, ali znam da je nešto 20 i nekoliko. Stav Prištinskog korpusa je bio da sve te veće sastave dobrovoljaca disperzivno razmeštamo, da ih ne grupišemo na jedno mesto, nego da ih razmestimo u komande i jedinice na teritoriji Kosova i Metohije. Tada je bilo 160.000 vojnika već na prostoru Kosova i Metohije, nekoliko brigada, samostalni bataljon. Ali obzirom da je ova mala grupa bila, ona je mogla da dođe kao takva po broju u 125. četu vojne policije. Naš prvi susret u hotelima iznad manastira Visoki Dečani, tada sam i upoznao
deo tih ljudi koji su iz te, inače ranijih nikoga nisam znao, tada im je saopšteno u prisustvu poručnika Savovića da će oni biti u buduće u sastav 125. čete vojne policije i pod direktnom ingerencijom načelnika bezbednosti u toj brigadi u kojoj je četa poručnika Savović Aleksandar. I tada smo se složili da će oni u buduće zadatke izvršavati u okviru 125. čete vojne policije. Koliko je meni poznato, obzirom da je bilo mnogo jedinica Priškog korpusa, da sam redovno primao izveštaje svojih počinjenih i među njima je izveštaje poručnika Savovića koji je bio nadređen, koji je brinuo, nije bio nadređen u komandnom pogledu, je komandovao komandant brigade, pukovnik Živanović, ali u stručnom pogledu je morao da prati stanje u toj četi policiji. Ta grupa dobrovoljaca je, po njegovom izveštu je bila, radi se o iskusnim ljudima, čija su godišta bila veća nego ročnih vojnika kojima je bila popunjena četa. Mi smo vodili žestoke borbe oko Košara da sprečimo upad terorista, jer bi zauzimanjem daljim napredovanjem terorista bio ugroženi grad Đakovica. I uspeli smo sa tom četom da zaustavimo, a onda smo pokušavali da teroriste sklonimo sa naše teritorije i da ponovo povratimo karaulu Košare. Znam da je zajedno sa 125. četom i ta grupa dobrovoljaca učestvovala, znam o nekim idejama o pravljenju fugasa pod kosim uglom, koje bi krčile put našim vojnicima, jer je to jako nepristupačan teren i tamo smo po nekim izveštajima izgubili oko 68 vojnika, obzirom da su teroristi bili naoružani najsavremenim snajperskim puškama, do metra 2,5 km, mi smo imali 1,5 km, tako da oni su nas preko nišana videli, optičkog nišana mi njih nismo videli. Jedan dobar deo obdukcijom i uviđajem lica mesta, jedan dobar deo vojnika je direktno u čelo pogađan, što znači da svaki naš vojnik koji je, bili smo u tom pogledu savremenijeg naoružanja inferiorni, teroristi su s druge strane u kampovima na severu Albanije bili obučeni od strane stranih instruktora Italijana, Nemaca, a potom i opremljeni sa naoružanjem, savremenijim naoružanjem i Košare je bio naš Termopil u pravom smislu ratovanja i tu je poginulo mnogo ljudi i do kraja rata nismo uspeli da povratimo tu karaulu Košare. Što se tiče ove grupe dobrovoljaca, ja nisam imao nikakve primedbe. U kasnijoj fazi, obzirom da je NATO avijacija gađala nakon povlačenja misija OEPS-a na čelu sa Vokerom i potpisivanja sporazuma Milošević-Holbruk 12. oktobra 1998. godine, misija OEPS-a je terorističkim štabovima, sem što ih je konsolidovala, jer su bili pred rasulom, opremila ih je sa savremenim sredstvima veze, među njima i satelitskim telefonima, izvršila markiranje položaja naših jedinica za kasnije NATO gađanje i to sa termodavačima koji su obeležavali, markerima koji imaju duži vek trajanja. I imali smo problem, obzirom da su ti teroristički štabovi observirali sve pokrete naših jedinica i položaje naših jedinica, preko satelitske veze javljali u Tirani, iz Tirane javljali Vojnom komitetu NATO-a i Vojni komitet NATO-a prema saznanjima službe tada, čiji sam načelnik bio, je u 20 časova planirali su, na osnovu tih izveštaja, planirali su ciljeve za sutrašnju vazdušnu kampanju. Mi smo imali vojnike u izviđačkim jedinicama koji su perfektno, imali smo i operativce koji su perfektno znali albanski jezik i mi smo te veze. E, onda se pojavio gospodin Pelemiš i njihovi ljudi koji su sa sobom imali jedan satelitski telefon i mi smo taj satelitski telefon koristili uz njihovu pomoć da bi presretali te veze koje su teroristički štabovi rasuti po Kosovu slali u Tiranu. Prevodili smo u toku cele noći te njihove poruke i ujutru, u ranim jutarnjim satima, ja sam kao načelnik bezbednosti predlagao komandantu Priškog korpusa generalu Vladimiru Lazareviću da pomera jedinice i mi smo, zahvaljujući presretanju tih veza, spasili stotine i stotine života, da ne kažem ogromnu tehniku. Jer smo
u ranim jutarnjim satima menjani položaj jedinica, tenkova, topova i celokupnog sastava, a oni su prema tim izvještajima gađali u prazno. Rekao bih da smo tih meseci, 99. godine, igrali šah sa NATO-om. I vrlo sam ponosan što smo uspjeli da sačuvamo, ali evo, doprinos i te dobrovoljačke grupe je i tekako veliki, ja sam na time zahvalan, jer mi nismo imali u naoružanju satelitske telefone, niti smo mogli da zaplenimo, a teroristi su imali satelitske telefone i mogli su da... Negde krajem, nakon 20 dana, koliko je ta grupa boravila u sastav 125. motorizovane brigade u 125. i 4. vojne policije, od tada načelnika operativnog odjelenja Uprave bezbednosti generalštaba vojske Savezne republike Jugoslavije, generala Ace Tomića, koji je inače bio tada treći čovek zadužen za operativni rad u Upravi bezbednosti, jedne večeri sam dobio nalog da tu grupu dobrovoljaca iznađem načina da ih povučem sa prostora Kosova i Metohije. Razlog je bio zato što on ima neka saznanja da su ta grupa dobrovoljaca, ja sam rekao, pa kako su oni došli preko legalnih centara, kao i svi, mnogo je bilo dobrovoljaca u sastav Priškog korpusa, to podrazumeva odgovarajuće provjeravanje, to podrazumeva odgovarajuće obučavanje od 15 dana, informisanje, pa tek onda slanje, i mi smo tako dobili tu grupu dobrovoljaca. Ja sam tada, obzirom da je to nalog pretpostavljenog, tada mahom ljude iz te, razmišljajući kako da ne napravim bunt, jer ljudi su hteli da brane svoju zemlju, došli su da brane svoju otačbinu, i kako da im ja objasnim sada, a ne znajući celu istinu šta je u pitanju, koji su razlozi, jedino mi je naloženo da se ta grupa dobrovoljaca nađe načina da se vrati. Ja sam ih onda slao, mahom su bili neki iz Beograda, iz drugih krajeva, i kad god su odlazili na vikend, više se nisu vraćali u sastav jedinice, tako da smo uspeli svih 26 iz sastava 125. čete da prebacimo, odnosno da sklonimo sa prostora Kosova i Metohije. Odsek bezbednosti komande Prištinskog korpusa, koji je bio dužan da zna stanje na teritoriji, stanje u jedinicama i stanje na granici prema Republici Albaniji i stanje u Albaniji, četiri oblasti koje je pokrivao, u to vreme nije imao nikakvih saznanja da je bilo ko iz ove grupe dobrovoljaca počinio bilo šta što je suprotno zakonu. Je bi to bilo to? Moj iskaz je sigurno širi od januara 2016. Ali dozvolit ćete, toliko informacije, toliko događaja, a ja sam kao načelnik morao da se bavim sa puno događaja, tako da se izvinjamo koliko, ali ostajem potpuno pri iskazu, širem iskazu od 2000. godine. 2000. godine. Pitanja? Javni tužilac, zamenik Đurović Darko. Samo vezano za tu naredbu koju ste vi dobili od gospodina tada generala, on je bio Ace Tomić. Da. Da li je vama otprilike rečeno zbog čega oni, zbog čega se traži tako, da ste vi pitali zbog čega, na osnovu kojih podataka su oni došli do toga da su oni učestvovali u davanju informacije stranim službama? Su vam objasnili o čemu se radi? Ace Tomić, kada se izvao? Tada se figurativno izjasnio, ne znam da li je bio pukovnik, mislim da još uvek nije bio general, bio pukovnik Ace Tomić, tada se figurno izjasnio, ti u svojim redovima imaš gomilu špijuna, i ono što sam rekao, molim vas, o čemu se radi. Ne možemo o tome, gledaj načina da ih skloniš sa prostora Kosova i Metohije, kad budeš dolazi u Beograd, pošto je rat, u Beograd sam došao tek kad se završio rat. Ali koliko mi je poznato, a i to ću sasvim slobodno da kažem, mislim da je ova grupa ljudi koji su legitimno, legalno došli da brane svoju otačbinu, žrtva prepucavanja dve službe, civilne službe i vojne službe bezbednosti. Nakladno, ispitujući o čemu se radi, mislim, i to nečasnih ljudi iz jedne i druge službe. Bez dobacivanja samo iz publike. Zamenik javnog tužioca Đurović Darko. Da li ste nakon ovoga imali priliku da razgovarate eventualno sa Acom Tomićem, vezano za to? Ne, nikad, s nikim. S nikim, ni od članova, nikad, evo sad sam video gospodina
Petrušića, znači ni sa članovima grupe, niti sa gospodinom Acom Tomićem. Nemam više pitanja, hvala. Pitanja? Branioci? Ima. Prvo branac, treći okrivljeni, pa onda... Pa, ukoliko dozvolite, s obzirom na redosled, mislim da možda kolega branilac Jugoslava Petrušića. Ja bih hteo samo da pitam gospodina Stojanovića, ako dozvolite, samo da mu pokažem ovaj dokumenat i ako može da objasni ovdje... Ako mogu samo prvo da ga vidim? Da, kako ne, samo jedan dokumenat. Ja mislim da je to predato kod vas u... Advokat Nenad Vukasović, branilac okrivljenog Slobodana Rašanina. Ja bih hteo da pitam gospodina Momira Stojanovića vezano za jednu potvrdu koja je izdata 7.5.1999. godine. Ne mogu tačno vidjeti ovde POV, to je znači poverni broj 30.62, komanda prištinskog korpusa, odsek bezbednosti. Šta me zanima u ovoj potvrdi? Pod jedan, da li je ovo njegov potpis? I pod dva, u ovoj potvrdi stoji da je rezervni poručnik Slobodan Rašanin od oca, kako da je Jovana, JMBG, njegov broj, u sastavu naše 125. čete vojne policije, 125. motorizovane brigade, od 1.4. u kojoj je angažovan po zadacima organa bezbednosti i u sastavu ostaje do dalje. Ono što ne zanima, da li može prvo da pogleda ovu potvrdu, da verifikuje svoj potpis i da nam objasni da li mu je poznato kako je angažovan po zadacima organa bezbednosti i kojih? Možete predočiti dokument. Jel mogu da... Evo, pogledajte. Jel možete moje naučiti? Može. Ako su odgovarajući dioptrije, ja sam ne znam. Da, ovo je moj potpis. Ovo je moj potpis. I izdat je radi... Ne, nije angažovan. Da je angažovan na zadacima organa bez u sastavu iste, ostaje do dalje. Ono što je istina, nije nijedan od članova ove grupe bio angažovan na bilo kojim zadacima od organa bezbednosti, sem na ovim zadacima, ako ste mislili na zadacima, prevođenja ovih satelitskih. Jeste moja potvrda, a potvrda se izdaje radi pravdanja, neodazivanja u sastav. Znači, bio je čovjek na vikendu, pušten, a nije su u vremenu predviđenom vratio. I mi smo u odseku smatrali, računajući ovo što smo nam pomagali oko presretanja ovih veza, da je korektno da ga opravdamo pred komandantom, zašto je kasno. Izvolite. Hvala vam na ovom delu odgovora, ali ja moram da insistiram na jednom delu rečenice. Moram da insistiram na jednom delu rečenice u kojem kaže u kojoj je angažovan po zadacima organa bezbednosti i u sastavu ostaje do daljeg. Dakle, ovo je eksplicitno navedeno. Ovde nema nikakve sumnje. I zato me zanima da li svedok, zato me zanima da li vi kao čovjek, ajde da kažem, broj jedan tamo uvedeno za kontrobojašteni rad na tom čitavom području dole. Kako tumačite ovo rečenje? A ja se izvinjam sad između jednog i drugog, pa možda. Mene zanima angažovan po zadacima organa bezbednosti. Mene zanima da li svedok, s obzirom na mesto na koje se nalazi, da je bio u samome vrhu kontrobojašteni službe tada vojne na teritoriji Kosova, zna po kojim, koji je to organ bezbednosti koji je angažovao poručnika Slobodana Rašanina. A on potpisao načelnik, evo piše pukovnik, Momir Stojanović.
To me zanima da raščistimo ovo pitanje, me razumete? Možete se izjasnite, svedoče? Da, da, svakako, kako ne. Pa, organ bezbednosti nije samo načelnik, to je ceo odsek bezbednosti. Tada je bilo, čini mi se, evo tu je i moj pukovnik Đurović, moj zamenik, da li je bilo 8 ljudi u odseku bezbednosti? 10. Eto, ispravimo, 10 ljudi. 10 ljudi. A ne mora načelnik da bezbednosti da zna šta svaki organ bezbednosti sa svojim ljudima, ajde da počnemo od agenturne mreže, do izvora podataka, do prijateljskih veza radi, oni odgovaraju, meni je to sigurno legitimno, legalno, taj dokument koji vi držite, neko iz odseka bezbednosti dao na potpis i ja sam ga potpisao i sigurno je bio angažovan. Na kojim zadacima, ja vam stvarno ne mogu reći, koga je angažovan? Ja znam da su generalno bili angažovani na zadacima ovim, i to više mi nego oni, presretanje ovih veza sa Tiranom, a na drugim zadacima, koliko je meni poznato, oni koji se tiču kontraobaveštenog rada, onog suptilnog, stručnog rada, oni nisu bili angažovani. Suština mog pitanja, time bih završio, gospodine predsedniče, je da li ova potvrda, a sad se izjasnio svedok, da on smatra da je ona legalna i legitimna, i da je on, faktički, poručnik Slobodan Orašanin, bio angažovan po zadacima organa bezbednosti, s tim što svedok ovog momenta ne može sada da opredeli ko je od organa bezbednosti njega angažovao i na kojim zadacima. Ali da je potvrda kao takva i da je on angažovan od strane organa bezbednosti i poslat na Kosovo, je ova potvrda koju ja držim u ruci, a koju vi imate u... I čini mi se, a ne bih želao nikome da stavljam, kako se ono kaže, reči u usta, da ili ne, da je gospodin potvrdio da je ova potvrda legalna i legitimna i da ste je vi kao načelnik potpisali sa ovim delom ovde, angažovan po zadacima organa bezbednosti. Da li vi lično znate ili ne znate koji su tačno bili zadaci, to je sad drugo pitanje, u koje nećemo zalaziti u operativu i tako da nemamo razlog da otvorimo pred javnošću, ali da je ova potvrda po vama legalna i legitimna. Ne, ja moram samo da pojasnim vaše, znači nije on angažovan od organa bezbednosti pa upućen na Kosovo. To je prvo ispravka. To sigurno nije. Nijedan od njih. Nije angažovan od organa bezbednosti, nekih, iz uprave, pa poslat po zadatku na Kosovo. To ne stoji. To je apsolutno neistina. Nijedan od njih nije prvo angažovan, pa poslat na Kosovo. Oni su došli kao dobrovoljci, kao i svi drugi. I to je nepobitna istina. Drugo, kad tu piše u potvrdi da je angažovan po zadacima, znači ja ponavljam, razlog je za izdavanje te potvrde. Čovek je dobio odsustvo da obiđe porodicu. U vremenu kojim je predviđeno da se javi u jedinicu, nije se javio. Verovatno ga je taj, ili poručnik Savović, najverovatnije iz jedinice, on pokriva operativno sa svojim počinjenima, pokriva u kontraobaveštenom i bezbednostnom smislu. Pa se on obratio sigurno poručniku Savoviću da bi pravdao svoje odsustvo, da mu se jedna takva potvrda izda, a obzirom da je pravo na pečat i na ovom jedino ja kao načelnik, onda je neko iz odseka meni to predložio. Možda ga i angažovao. Kao što smo mi sve vojnike angažovali da prate stanje u albanskim sredinama, o jačini, sastavu, namerama terorista, naoružavanju, odlasku u Albaniji. Znači, to je bila obaveza i po zakonu svakog pripadnika vojske. A posebno ako je on nešto više angažovan nego ostali vojnici od strane organa bezbednosti, moguće da je na takvim zadacima angažovan. Ali niko kao registrovano lice koje sarađuje sa službom bezbednosti iz te grupacije dobrovoljaca nije došlo u korpus, niti je izašlo iz korpusa kao registrovani izvori podataka ili druge operativne pozicije koje koriste organi bezbednosti. Ja uz dužno izvinjenje moram da pitam. Ovde se govori o eventualnom odlasku okrilja ogorašene, da li kući ili ovamo ili onamo i tako dalje, da mu je trebalo opravdanje. Ovde jedino opravdanje koje stoji, to je da se poručnik rezervni, poručnik Slobodan Orašanin, nije odazvao u sastav ratne jedinice 4522/80 Ruma. A potvrda glasi da je angažovan po zadacima organa bezbednosti i u sastavu
ove... Branio će treći put čitati samo sadržaj. Slažem se, sudija... Pojasnit ću, sad ste sve pročitali, pošto ja sam bez novca. Mislim da se malo tu, malo razlikom, ali neću... Okej. Evo, sad ću pojasniti tu situaciju uvaženom advokatu i vama. Znači, svako lice, pa i ova lica iz ove grupe dobrovoljaca imaju svoj ratni raspored. Pretpostavljam da je gospodin Orešan, zajedno sa svojim ljudima, prijateljima, opredelio se da kao dobrovoljac ide na Kosovo, sveto Kosovo, da brani Kosovo. U međuvremenu kad je došao na Kosovo i već bio u sastav 125. čete, stiže mu poziv na kućnu adresu da se javi u svoju ratnu jedinicu Ruma. Eto, Ruma piše. Onda je naša obaveza normalna, pošto on već na ratištu i to je komplikovano da ga sada izlačite preko prihvatnog centra, pa da ide kući pa da se javi u Rumi, mi smo napisali tu potvrdu da se on nalazi u sastav jedinice. Znači, on je dobio poziv legitiman da je tamo gde je ratni raspored, u Rumi. Ne, samo zanima ovo, po zadacima organa bezbednosti. I ništa više, ja neću, pravo je sudija, neću 4, 5 ili 6 puta da ponavljam, mene zanima samo ova rečenica, po zadacima organa bezbednosti. I ništa više. Eto to, samo ako može da objasni. Pa evo, ja ću vam objasniti, meni koliko je poznato, on nije angažovan ni jednim zadacima, moguće da ga neko od počinjenih organa bezbednosti angažovao, što ja ne moram da znam. Tako da, kad bi ja znao sve agenturne veze i sve što rade organi bezbednosti, onda bi to bilo... Znači, ova potvrda, da konstatujemo samo da je prihvaćena od strane svedoka... Da, sa mojim potpisom. To je sa mojim potpisom. Legalna i legitimna. Hvala vam, sudije, neću više da zamaram. Hvala sam ispod... mikrofon. Gospodine generale, ja sam advokat Cerović, hteo sam 2-3 pitanja postaviti. Ovi drugovi za koje ste kazali u 2000. kada ste bili častan vojnik i sada ste častan vojnik, istinu ste govorili tada i danas je govorite, znači nema sada variranja u vašem iskazu i kada ste ih videli rekli ste da su to vaši drugovi i tražili ste dozvolu da se rukujete sa njima jer su bili odani slobodi i Kosovu svetom. Da. Tog se sećam i to me onako, mislim, ispirisalo i rekao sam, vidi pravog generala, jedan dođe u sudnicu. Interesuje me, ovi ljudi kada su došli u jedinice kod vas na Kosovo, koji status oni dobijaju dolaskom u jedinicu? Oni su došli kao dobrovoljci, ovde niko ne tvrdi da su oni došli kao angažovani od strane nekih službi tajnih pa da dođu na Kosovo. Jel oni postaju u sastavu vojnih jedinica naše? Kao i svaki vojnik od 160.000 koliko ih je bilo na Kosovo, oni dobio isti status vojnika. Više tu nema. To ništa nije sporno. Da. Drugo pitanje, gospodine generale, jeste da li je vama poznato s obzirom na visoki vaš funkciju koju ste obavljali na Kosovu, na osetljivom mestu koje ste radili, da li su vam poznati nekakvi mini neki zatvor tu okrugu gde su oni delovali, ili neki mini logor, navodno gde su Albanci zlostavljani od strane ove grupe. I da li je tu bilo nekog, mislim, streljanja, mislim, kako navodi neki humanitarna organizacija, tako dalje. Da li vam je to poznato? Izvinite. Nikakvih se... Uveravam vas da smo i mnogo manje stvari znali na Kosovu, to je sve sadržano u arhivama Vojne službe bezbednosti, nikakvih podataka i saznanja mi nismo imali da postoji bilo kakvi logori u kojima su, shvatio sam vas, ova grupacija dobrovoljaca držala taoce, streljala, to apsolutno sa velikom sigurnošću mogu tvrditi da nema nikakve veze sa istinom. Jel bi mi znali, jel to nemoguće, nije to mala stvar koja može da promakne operativnu radu organa bezbednosti. Dobro. Znači li to da bi vi morali biti obavešteni o takvom činu da se desio, da su ubili nekog Albanca u tom zaštitu? Svakako, svakako. Hvala, gospodine generale. Još jedno pitanje se teo da pitam, a to se odnosi na izved, da li su ova lica, bilo kada, da imate bilo kakva saznanja u to vreme kad su bili na Kosovu u vašim jedinicama, jedinicama srpske vojske, da li su reketirali Albance neke i pozivali da dođu na granicu i da uzimaju pare i tako dalje. I da li bi takva lica uopšte mogla biti kod vas u jedinici? Uvaženi advokatu, da vam kažem. Nijedan pripadnik Prištinskog korpusa, o tome sam svedočio u Haškom tribunalu u predmetu Vladimira Zarevića i gospodina Vlastimira Đorđevića, nijedan
vojnik niti oficir. Sa ponosom nije ni presretao kolone, ni sekao ruke bez prstenja, ni reketirao nikoga. Ograničavam se. Sem jedna grupa, nekoliko grupa manjih dobrovoljaca koji su u toku rata krivično procesuirani u selu Žegra, da ne nabrajam gde, o tome sam svedočio pred Haškim tribunalom. Sastav Priškog korpusa je bio takav, vrlo kvalitetnim operativcima koji su u svakom trenutku znali mnogo manje tajne nego to. Znači, nijedan vojnik, a pogotovo ova grupa sa sigurnošću, nikada nije samostalno dejstvovala, već su sastav 125. čete policije u kojoj postoje vojna pravila i u kojoj postoji komandni lanac. I znalo se ko koga sluša i šta izvršava. Tako da je tu veći broj ljudi oko njih samostalno nisu izvodili nikakva borbena dejstva. Gospodine generale, hvala vam na istini koju ste kazali prvi put i sad. Sudije, da li dozvoljavate? Izvolite, Branimir Četvrti okrug, izvolite. Šiman, kažem, izvolite. Ja bih htio da vas pitam, da li vam je poznato ime kapetan Ivan Mladenov, komandir čete vojne policije? Da. Ovde u ruci držim potvrdu koju sam sad pokazao gospodinu predsedniku i veću, gde se opet konstatuje i potvrđuje da je rezervni poručnik Slobodan Orašanin angažovan za potrebe, da se nalazi u sastavu jedinici, tako da je od 1.4.99. u kojoj je angažovan za potrebe organa bezbednosti. Pa bih vam dao da pogledate ovo što sam sada... Nema potrebe, odmah ću vam objasniti, ja sam dugo u vojsci. Da bi nastala ona potvrda, znači da bi došlo do odseka bezbednosti, njegov komandir čete, taj koji se potpisao Ivan Mladenov, je morao to da potvrdi i da dostavi njegovom pretpostavljenom, a taj pretpostavljeni da dostavi meni. Znači, ova potvrda je nastala na bazi ove potvrde, jer prvi pretpostavljeni gospodin Orešan je Ivan Mladenov, komandir čete. Moje zaključno pitanje je samo za da ili ne, da li je onda bio angažovan rezervni poručnik Slobodan Orašanin za potrebe organa bezbednosti? Ne može, odmah ću vam odgovoriti. Možda sam... Ne, pa ne može komandir čete nije ovlašeno lice službe bezbednosti. Ja opet ponavljam, ja shvatam vašu nameru za izvlačenjem nekog zaključka, ali ja moram da budem objektivan. Znači, pripadnici vojne policije nemaju ovlašenje organa bezbednosti, pa ni komandir čete, a samim tim on ne može da zna da li je Orešanin angažovan ili nije angažovan. On je jedino hteo da opravda njegovo odsustvo ili da spreči da se javi u svoju ratnu jedinicu, da ostane i dalje kao dobrovoljac, i ta potvrda je nastala s tom željom. Ili je bio dobar borac, primjeran borac, i onda je napisao angažovanje po ovlašćenju. To ne može da da gospodin Mladenov. Nema po ovlašćenju, ovdje piše angažovan za potrebe organa bezbednosti. Pa da li ne može da zna to gospodin Mladenov koji je potpisao zato što je on pripadnik vojne policije i on ne zna koga služba angažuje i ko i po kom zadatku? Pa da li onda po vama je ova potvrda lažna ili ne znam kako da je? Ja vam opet kažem, komandir čete je hteo da izađe u susret gospodinu Orešaninu, da ostane u sastav 125. čete i posle jednu takvu potvrdu, a ne da se vraća kući, da se javi u Rumi u ratni raspored. I onda je na bazi toga... Vaš zaključak me samo zanima. Angažovan za potrebe organa bezbednosti i ništa više. Jer ovde nema... Branioče, 8 puta, mislim, ste postali isto pitanje. Nema pravno značenje, ta potvrda koja je idola lice koja je uleta. Dokaze pisane. To da li ste zadovoljni objašnjenjem svedoka, to je... Cenit ćete vi, posle imate te pisane dokaze u spisi. Hvala, nemam više pitanja. Izvolite. Ja zaboravio sam još jedno pitanje, gospodine generale, da vas pitam. Da li ovi ljudi koje danas vidite, o kojima ste pričali i zašto ste pozvani da svedočite, da li ste imali bilo kakvu indiciju da su oni špijuni i da rade u korist neke obaveštene službe?
I da li bi vi tako, mislim, da li bi takve činjen, da li bi taj glas do vas dopreo s obzirom na normalno visoko mesto koje ste imali? Sad, moram da budem uz izvinjenje, pitate čovjeka koji je ceo svoj radni vek proveo u službi bezbednosti u mnogim rukovodećim mestima. Sve što sam saznao o toj grupi dobrovoljaca, saznao sam posle rata. Meni je potpuno jasno motivi zašto se oni u ovoj situaciji nalaze, ali ja sam tad rekao i sad kažem, sve su oni radili u skladu sa zakonom kao i svaki drugi vojnici u vreme dok sam ja bio odgovoran kao načelnik bezbednosti. Vreme pre i posle mi nije poznato, poznato mi je u stvari i znam kada stvari krenu u pogrešnom smeru, onda se neki ljudi iscrpljuju, a ponovit ću moju rečenicu. Bojim se da su oni žrtve nekih tuđih igara, a konkretno prepucavanja tada službe državne bezbednosti, vrha službe državne bezbednosti i vrha službe vojne bezbednosti. Vidite, sami da su oklevetani, da ovo dugo traje. Izvolite, prvo okrivljeni. Petruš, ponesite dokumente. Da general sedne, da ja stanu stane, molim, skoštino, postavim nekoliko pitanja, da ne bi stojio. Može. Hoću. Ja ću čitati samo ono što Jugoslav Petrušić prvookrivljeni, neću se baviti ničim drugim nego ono što stoji u spisima. Znači, neću na saslušanju kod istražnog sudije 12. januara 2000. godine na strani 130. gospodine generale, vi ste izjavili sledeće. Ja sam počinio pukovnik Jugoslavije, inače sam tako dalje, bili ste načelnik kontraobaveštene službe Prištinskog korpusa i tako dalje, da ste nam rekli da se striktno pridržavamo ratnog prava, što potvrđujem i potvrđujem da smo se pridržavali toga. Poznato je što, nakon ovog prvog kontakta sa Jugoslavom Petrušićem, bio sam u prilici da se sretnem još dva ili tri puta u Prištini, kada su oni donosili crteže da naprave fugasari, jer je trebalo duvati šiptarske teroriste na košarama, koji su ušli u našu teritoriju nekih 500 metara. Napravljene su skice, razrađena je taktika. Na koji način i kako će te dve naprave da funkcionišu? Želim samo da vidite da li se to radi ovako. Skicam i samo kažete da ili ne, gospodine general, da vas ne zamaram. Eto, da li to nešto tako slično? Da. Ništa drugo nije, neću da vam oduzimam vreme. Hrvatski voj vojnika, sredinom maja meseca obavešten sam da se radi o grupi dobrovoljaca na čijem čelu je okrivljeni Jugoslavije, da su to ljudi koji su povezani sa nekim od stranih službi i tako dalje. Da li je tačno da je 14. maja 1999. godine kod vas u vašu kancelariju došao načelnik kontraobaveštene službe Savezne Republike Jugoslavije Geza Farkaš i pukovnik Aca Tomić i da su tražili da fizički budem izvučen sa teritorije Kosova, odnosno tražili od vas jedan bataljon da dođe da me uhapsi, pričamo o Jugoslavu Petrušiću, znači ne pričamo o drugim ljudima, i tražili od vas, kad ste se vi nasmejali, tada je bio prisutan i potpukovnik Stevan Đurović i potpukovnik Aleksandar Grbović i mnogi drugi koji su se smejali na takvu ideju. Ja objasnit ću. Znači, posle razgovora pukovnika Ace Tomića, načelnika operativnog odeljenja Uprave bezbednosti Generalštaba, kada mi je saopštio da li je kod tebe stigla jedna grupa dobrovoljaca, ako sam jeste, preko prihvatnog centra, uz posredovanje pukovnika Antića, a onda on rekao, moraš da nađeš načina da se ta grupa skloni sa Kosova, rekao sam u čemu je problem, šta je razlog, to je šira priča, imaš gomilu špijuna i tako dalje. Nakon tog razgovora i mog razmišljenja na koji način da realizujem to iz vaše izvlačenje sa prostora Kosova i Metohije, posle nekoliko dana tačno je da došao pukovnik Geza, odnosno vi ste pogrešno interpretirali, jedne noći su me nazvali i tražili zašto oklevaš više sa tom grupom, mora da se izvuče sa Kosova. Ja sam rekao, meni treba bataljon vojske da se probijem u pola noći gde teroristi drže, gde nema klasičnog fronta, gde su svuda zasede, gde nam svaki dan na putevima ginu, a kamoli u pola noći
otići do Metohije, izvući tu grupu i tako dalje. Znači, bili su i general Geza Fakaš i Tomić u poseti Prištinskom gradu. Hvala vam, ne treba. Da li smo mi bili vod, da li smo mi bili ovaj, zvanična formacija, zvali smo se vod, treći vod čete vojne policije u 125. motorizovanoj brigadi, a ne da. Grupa. Da. Ovaj, formacijski, da li postoji, stalno nas vežu za neku grupu i neke dobrovoljce. Da li sam ja bio dobrovoljac u trećem vodu čete vojne policije 125. motorizovane brigade? Ili sam bio vojnik? Samo me to interesuje, da ili ne? Vi ste dobrovoljci stupanjem u jedinicu i dobijanjem rasporeda postaju kao i svi drugi vojnici. Malo pre zašto podležu svim pravilnim vojnim propisima. A zašto nas niko ne tretira ovde kao vojnike? Zašto svi pričaju o grupi, ljudima, Marku, Janku? Ja samo pitam, formacijski, odnosno kad dođemo kod vas i primite nas u bilo koju jedinicu, nebitne su naše zaduženja, da li smo mi vojnici? Da. Hvala vam, gospodine general. Citiram opet, na strani 132 vaše izjave, znači koje ste izjavili u istražnom postupku istog datuma, poznato mi je da je okrivljeni Jugoslav dolazio do podataka koji će ciljevi biti gađeni. U narednom periodu su i ti podaci koje sam lično svojim očima video, dostavljeni su strane kapetana Savovića pukovniku Živković Veroljubu. Jedan primer. Informacija je bila tačna, pomerili smo tenkove, taj plas Sena je kasnijeg dana bio pogođen. Da li te pismene informacije na izvornom albanskom i prevod na srpskom još uvek postoji, ne znam, jer sam ja sada na drugoj dužnosti. Veći broj takvih informacija je bio na kodiranim kartama, gde je svaki detalj na tu zabeležen. Video sam izvorno da su te informacije poticale od agent Čekova. Želim da vas pitam, da li ovaj dokument od agent Čekova sa tim informacijama je isti onaj dokument koji sam vam pokazivao u kancelariji? To sam sigurno što ne mogu vam reći, stvarno, mislim. Ne, ja samo pitam, znači ovde piše i tvrdite da su to dokumente od agent Čekova, zašto vas sve ovo pitam? Hteo bih da vas pitam, ako dolazim do ovakvih informacija, koja je moja uloga i kakve ja veze imam sa bilo kojim drugim vojnikom, ako se bavim krucijalnim stvarima, gde na jednoj tačci može da pogine 150 do 200 vojnika? I to dostavljam najvišim institucijama vašim u Prištinskom korpusu. Da li i kako sam ja angažovan i od koga? Da objasnite sudskom veću kakva je moja uloga na Kosovu? Kako ja mogu kao običan vojnik da radim ovo? Samo vas to pitam. Pa vi, i da imam satelitski telefon. Vi imate jedinu mogućnost kad se stupi u jedinici, pošto ne možete kretanje samostalno bez znanja pretpostavljenih starešina i bez naređenja. Mogli ste, ako ste prikupljili neke podatke, mogli ste jedino tim satelitskim telefonom, sve dok ga niste stavili u funkciju komande Priškog korpusa, kad smo presretali veze i kad on bio u funkciji danonoćno, znači jedini način na koji ste vi mogli neke podatke da prikupljate, mogli ste preko satelitskog telefona, ali pretpostavljam da vi niste imali možda ni tehničke mogućnosti takve, niti vremena, niti u takvoj grupi vojnika gde ste u stroju, u jedinici, u borbenim dejstvima, da to ne bi prošlo neprimećeno drugih i onda bi se o tome izvestio organ bezbednosti, nadležno bi mene izvestio. Nismo se razumeli, ali evo ovako, konkretnije ću vas pitati. Da li je tačno da su vaši podređeni, konkretno vaši oficiri, imali direktno naređenje da sa mnom budu u direktnom kontaktu i da od mene, da meni izdaju zadatke da prikupljam ovakve podatke na terenu teritorije Peći, Dečana, Đakovica i Prizrena i da pokušam da zaštitim najosjetljivije mesto Karaulu Košar. Da li imate vi tih informacija? Da ili ne? Ništa više. Gospodine Petrošiću, pa ja ponavljam, vi sad razgovarate sa načelnikom bezbednosti Priškog korpusa koji brine o 160.000 vojnika. Znači, ja ne znam da li je neko od mojih operativaca sa vama radio na nekim zadacima konkretnim. To bi vi, ako smatrate da je radio, možemo pozvati tog operativca. Inače, da je meni poznato, ne. Da li vam je poznato da ste 2. aprila 1999. godine napisali službeno naređenje potpukovniku Stevanu Đuroviću i Nebojši Vukoviću da dođu na sastanak sa mnom u Vranje? Da. Da li je za to znao načelnik 3. armije Stojadin Antić? Da. Da li znate koje sam informacije tada prosledio toj dvojici oficira? Ne.
Ne mogu se setiti. Da li verujete tim oficirima? Stevanu Đuroviću? Apsolutno. Oni tvrde da sam tada dao koridore NATO leta avijacije, mogu da vam pročitam šta kaže gospodin Stevan Đurović, i da sam dao sve kako ćete razmestiti sve snage na terenu. Odnosno, kako ćete zaštititi kompletne vaše snage u Prištinskom korpusu. Da li 2. aprila, kad idem na taj sastanak sa gospodinom Orašinom i viđam vaše oficire, a vi šaljate te ljude, tvrdite da sam ja običan vojnik. Da li za vas kao profesionalca sam ja običan vojnik? Šta sam ja? Ko sam ja ako dolazim i dajem takve informacije jednoj instituciji ko što je vaša? Da sad pređemo, da sad izađemo iz okvira, on je vojnik i to je to. Vi ste profesionalac u vašoj službi, ja to poštujem. Nego po vama, ako vi naređujete da vaši operativci dolaze da sarađuju sa mnom kao sa operativnom vezom, ja više nisam vojnik, gospodine pukovniče. General, pardon. Ne znam šta ste onda ako niste vojnik. Tada nisam bio vojnik. Ne, 2. aprila nisam bio vojnik. Ja sam kod vas došao 19. Pričam za 2. april, kad dolazim na službeni sastanak sa vašim oficirima kao operativna veza. Ali, gospodine Petrušiću, moram da vas razočaram u tom pogledu, ako dozvolite, predsedavajući. Ne bi da se bavim vašim aktivnostima pre, ja govorim samo o ovom, izlišno je vaše pitanja bilo koja van onih aktivnosti kad ste vi bili u sastavu 125.4. Jer ja stvarno ne bi sebe želeo da stavljam u poziciju da nagađam, niti me baš to interesuje. Ja mogu da govorim samo o vašem boravku 20-ak dana koliko ste bili u sastavu 125.4. Sada mene pitate sa distancu od 16 godina, možda sam ja i naredio Đuroviću da se vidi s vama, ali znate šta, u toku dana 1000 naređenja sam imao i sad ćete mi reći kojim povodom, sad ćete vi da me pitate, pa ću ja ovde pred ovim većem da se znojim i da kažem, pa ne mogu da se setim. Ne, ja se izvinjavam. Pa izvolite. Ja sam pogrešno postavio pitanje, evo, formulisat ću ga drugačije. Formulisat ću pitanje. Izjava Stevana Đurovića, znači vi kažete da on, to što priča je istina, 12.1.2000. godine, poznato mi je da je okrivljeni Petrušić Jugoslav od Vojske Jugoslavije odobrio jedan pinzgar jedno putničko vozilo Mercedes, koliko je meni poznato za druga vozila, ne znam. Što se tiče satelitskog telefona, poznato mi je da je isto vlasništvo okrivljenog Petrušić Jugoslava, dalje mi je poznato i to da nas je okrivljeni Jugoslav obavestio o relevantnim činjenicama, jer su dešifrovane poruke Šiptara koje su dostavljene NATO agresoru. A to u konkretnom slučaju znači da smo tačno znali koridore leta NATO avijacije koji su dolazili iz Makedonije i iz Albanije. A posebno želim da istaknem i to da smo blagovremeno mogli da sklonimo naše tenkovske jedinice nakon obaveštavanja okrivljenog Jugoslava, da je NATO avijacija tačno znala gde su naše tenkovske jedinice smeštene i blagovremeno smo uspeli da dislociramo naše tenkove, a ta mesta gde su oni bili narednih dana su bezuspešno granatirani. Želim da navedem da smo po savetu okrivljenog Jugoslava kopali rupe, potom bismo ložili vatru, stavljali limove, tako da su rakete koje deluju na izvor toplote pogađali te prazne rupe, a naši tenkovi su bili dislocirani. O sve ovome što sad govorim postoji pismeni tragovi i ta dokumentacija u našoj službi. Da li je moguće da se vi ne sećate ovoga? Gospodine Petrušić, to pitanje... Pa vi možda me pitate, to pitanje je za gospodina Đurovića koji je ovdje prisutan. Stvarno ne znam da li ste vi sa Đurovićem to radili. Ono što kažem jeste da smo koristili vaš satelitski telefon i mogu, znam kako su poruke išle iz terorističkih štabova i to je meni jedino interesovalo. U rujonu Glogovca, pored prodavnice, 3 tenka, recimo jedna depeša. Mi smo sklanjali te tenkove, oni su gađali u prazno. Mi smo pravili makete, razne makete obmanjivali, normalno veštačke mostove, sve ono što rade sve armije u svetu. Ali sad vi mene spuštate, to pitanje, znači, potpuno ne mogu da, ne smatram sebe kompetentnim da mogu da odgovorim na to pitanje. Ne, ja sam vas samo pitao, da li verujete Stevanu Đuroviću, pukovniku Stevanu Đuroviću, ništa više? Pa znate šta, ja moram da, pukovnik Stevan Đurović je bio moj zamenik i u svojniki rata nemam nijednu primjeru. Ja ništa drugo nisam pitao, mene ne morate vi ulaziti. Ali vi zalazite u detalje sada, da li ste vi pričali kad ste pili kafu, ja stvarno ne mogu da to, na to komentarišem. Ne, ja ne želim to, ja želim da vam pokažem da li je ovo vaš potpis. Rekli ste sam bio, samo da ili ne, ništa više. Mislim, ne interesuje me ni potvrda, ništa, samo da li je to vaš potpis. Jeste, moj potpis, moj potpis. Hvala vam, gospodine general, još 2-3 mala pitanja imam i prekidam odmah. Ja se izvinjavam što moram da vas pitam. Možemo, nema problem.
na strani glavnog pretresa 297/68 i 298/68 Vojni sud je utvrdio u konkretnom slučaju spisima predmeta ne postoji ni jedan dokaz da su oružje, municiju ili eksploziv koji su optuženi posjedovali, koji je njih oduzeto, kako je to označeno navedenoj optužnici Okružnog javnog tužioca u Beogradu, isto zadužili, odnosno da im je dato na upotrebu. Upravo zaduženje oružja, davanje oružja, municije ili eksploziva licima na utrobu jedno od bitnih obeležija predmetnog krivičnog dela i opredeljujuće da li se radi o ovom krivičnom delu i eventualno nekom drugom delu. Hteo sam da vas pitam, da li smo mi imali zaduženo naoružanje od vojske, da li sam zadužio municiju i eksploziv od strane vojnih organa? Da li je to vama poznato? Ja vas opet moram vratiti. Vi pitate načelnika bezbednosti da li ste vi u četiri kad ste otišli tamo zadužili naoružanje i municiju, ja stvarno to moram pitati Mladenova ili pitate Psavovića, jer ja stvarno ne mogu... A evo zašto vas pitam to? Pa evo, izvolite. Evo, vi tvrdite u vašoj izjavi od 12.1. januara da ste po vašem naređenju mi dali toliko i toliko eksploziva, nebitne količine. Da, kad smo pravili fugas. E, to vas pitam. Oni tvrde da nisam nikad zaduživo ništa od... eksplozivnih materijala. A mi smo ceo nacrt fugasa napravili kako izgleda i šta se treba od materijala i taj materijal pribavili i te fugase koristili u ratnim dejstvima na Košara. Tako je. Tako je, gospodine. Javni tužilac Nebojša Maraš od 18.1.2000. godine u dokaznom materijalu tvrdi da tačke koje sam vam dostavljao, evo samo ćemo ih pokazati, isto da je ovo bila neprijateljska delatnost. Da te tačke koje ste vi prevodili i koje ste vi radili, da se radilo o neprijateljskoj delatnosti. Pa vas pitam kao profesionalca, da li to što je vama dolazilo, što su vaše snage prevodile, je bila neprijateljska delatnost? Ne, ovo su koordinate ciljeva koje su NATO avijacija planirala da gađa. Da. Ono što smo i prevodili. Mi smo... To je dokazni materijal javnog tužioca da smo navodno ove tačke mi dostavljali neprijatelju. I optuženi smo za član 128 stav 3 i 4 u vezi stava 139 sa stavom 3, ovo vam kažem iz sledećeg razloga, jer oni tvrde da smo mi dole naveli i uništili veći deo snaga Vojske Savezne Republike Jugoslavije. To stoji u onome što oni traže. I za to delo mi je propisana smrtna kazna za špijunažu. Za ovo što vidite ovde, gospodine Bukovniče. To nema blage veze. Mislim, ovi podaci koje ste mi predočili se tiču, takve smo svaki dan prevodili sa vojnicima iz izviđačke jedinice koji znaju albanski jezik i sa operativcima iz Odseka bezbednosti koji znaju albanski jezik. U dokaznom predmetu Nebojše Maraša, zamenik okružnog tužioca, stoji vaša lokacija kao neprijateljska delatnost. Izvolite, na strani 120. U vili Džavida Nimanija, da li se sećate, to je vila sa ulazom sa stepenicama, kad dođemo sa parkom, to stoji kao neprijateljska delatnost, da tu gde sam dolazio kod vas i vi gde ste radili, da se radi o neprijateljskoj delatnosti. To je dokazni materijal da smo sarađivali sa Albancima. Da li je to tačno ili nije? Evo, objasnit ću. Obzirom da je pravilo, sva vojna pravila predviđaju da organizacijske jedinice komande korpusa su disperzivno razmeštene. Mi smo od logističkog štaba, operativnog organa, organa bezbednosti, sve organizacijske jedinice Priškog korpusa su bile razmeštene na raznim lokacijama. Kad je počelo NATO bombardovanje, težišno smo bili razmešteni u naseljenim mestima, obzirom na procenu da NATO avijacija neće gađati naseljena mesta. Ta se mesta menjala, a jedno od mesta u kojima bio dislociran organ bezbednosti Priškog korpusa jeste i kuća gospodina Džavida Nimanija, koju smo mi uredno preko njegove ćerke zadužili i uredno razdužili sa potpunim ova skica, podseća na ulicu i tu kuću koja se nalazi u Prištini. Oni tvrde da to je uvršteno u dokaz, da je to moja neprijateljska delatnost, gospodine Pukovniče. Generale, ja vas samo pitam, da li je to neprijateljska delatnost gde ste bili i gde sam dolazio kod vas ili nije? Ništa više. To stoji kao moja neprijateljska delatnost. Da sam tu vašu kuću locirao za strane tajne službe i da ste vi bili neutralisani. Ne, to vam posto. Imali bi mi takvih podataka. Više da vas pitam, imam još jedno pitanje. Bili ste na svedočenju kod generala Lazarevića, slažete se? U Hagu 10.9.2007. godine, to se nalazi u mom podnesku oficiri svedoci, general Branko Gajić
koji je po nađenju Geze Farkaša me ukapsio sa Acom Tomićem, tvrdi da napori vojnog vrha su pogađajućim rečima rezultirali povlačenjem paravojnih grupa sa Kosova, odnosno njihovim isključivanjem iz jedinica vojske Jugoslavije. Na pitanje predsedavajućih sudije kako su oni dospeli pod okrilje vojske, svedok je odgovorio da su ubacivane nelegalnim kanalima, navodeći primer grupe Pauk Jugoslava Petrušića. Ta paravojna jedinica se, kaže, priključila 125. motorizovanoj brigadi na osnovu garancije koje je za njih dao izvesni oficir vojske Stupar. Osim obračuna sa paravojnim jedinicama, vojni vrh je po svedoku od maja 99. godine radio na procesuiranju svih pripadnika razmešćenih u ratne zločine. I ovo je svedočio Ojdaniću u njegovu korist, navodno, da smo mi, zato nas svi zovu grupa, jedina paravojna formacija vojske. Da ovoga nema, vojska bi bila čista i bilo bi onako što ste vi radili dole. Ne, pa ja sam malo pre rekao, dugo je Prištinski korpus razmišljao da li da uopšte primi u svoj sastav dobrovoljce, a onda je na predsjedništvu Savezne Republike Jugoslavije i vojnom vrhu odlučeno da se građanima ne može zabraniti pravo da brane svoju državu, pa su radili u Bubanj Potok prihvatni centar sa gde su bili prisutni, da podsjetim, i operativci Vojne službe bezbednosti, stručnjaci za obuku, stručnjaci za moralni rad, i svi su oni, uključujući i vas, makar prema izjavi pukovnika Antića, načelnika bezbednosti 3. armije, i svi su došli tom linijom kom ste i vi došli. Toga nemam razloga da sumnjam, jer ste svi došli preko 3. armije u Prištinski korpus, iz Prištinskog korpusa u 125. kao i svaki više talasa dobrovoljaca je bilo. Vi ste bili u jednom od talasa, a ja sam naveo razloge zašto sam se opredelio da budete u 125. i 4. policiji. Još jedan primer, samo da vas pitam, radi se o optužnici da sam na Kosovu kao civilno lice izvršio postrekivanje na ubistvo ljudi koji se nalaze preko puta mene i da su oni ubili dva lica, jedan se zove Rahman Idrizi, a drugi se zove, izvinite samo, Hamdi Neziri. Ova dva lica. I tvrde da su ih iskopali u grobnici u Juniku 20. septembra 2000. godine. Recite mi, molim vas, da li je tada naša vojska bila na Kosovu? 2000, koje? 20. septembra 2000. godine. Pa, uopšte je poznato da smo mi napustili od 10. juna, zadnji vojnik 16. juna napustio Kosovo. E, sad ću vam pročitati, isto ću vam pročitati, evo, i to završavam sa time, neću vas više. Znači, na strani 91.25 istražnog postupka stoji da je Hamdi Neziri nađen 20. septembra 2000. godine na Kosovu iskopan, a da je ishumiran posle u Batajnici. Da li imate ikako objašnjenje kako se taj čovek, ako je nađen 20. septembra 2000. godine iskopan groblju Junik dole, kako je mogao da se nađe i kojim putevima mogao da dođe na Batajnicu? Pa sad ću da vam obrazložim to. Vi to najbolje poznajete, pa moram da vam sudu. To je kao i slučaj Srebrenice i drugo, gde se u cilju osude naše zemlje i predočavanju što većeg broja žrtava zbog nepoštovanja odredbi međunarodnog humanitarnog ratnog prava, onda se te žrtve u legitimnim borbenim dejstvima, gde u ratu je legitimno imati žrtve, onda se te žrtve suprotničke strane skupljaju na nekom mestu, kao i u Račku, kao i u Srebrenici, kao, ali ovo po logici stvari, kako bi on mogao da se nađe u Batajnici ako je ekshumiran posle, ne znam koliko, to je stvarno čudo, ali ja govorim o jednoj opštoj pojavi, a u kojoj prednjače međunarodne humanitarne organizacije, pre svega Fond za humanitarno pravo i sve ostalo, to je duga priča. Mislim da se debelo, ja sam stalno tražio da se spiskovi lica za sva sporne tačke, ako je Merkale bilo okidač za rat u Bosni, a Račak za Kosovo, da se uporede imena i prezimena lica koja su nastradala sa nalazima obdukcije, pa će se vidjeti da je tu naknadno dovedeno lica koje nema nikakve veze sa tim borbenim dejstvima. Tako da verujem da taj čovjek nikakve veze nema sa Batajnicom, niti sa... I to se slažem sa vama. Na strani 22.14 kroz istražnog postupka, vi se malo razumete u albanski jezik, da li je ovo albanski jezik ovde, kako je nastradao čovjek i tako dalje? Jeste. Želim da vas pitam, da li
stručni prevodilac za engleski jezik može da prevodi ovakvu jednu analizu i da im da to dozvoli sud i da je uvaži da stavi u predmet. Engleski prevodilac je prevodio analizu... To nije pitanje za svedoka. Dobro, izvinjam se, povlačim pitanje. Izvinio sam se unapred. Ja samo još jednu kartu da pokažem i završavam odmah, povlačim se. Da li vam je poznato kad sam uhapšen da je gospodin Nebojša Pavković tog dana odgovorio Luis Zarbur? Izvolite, to se isto nalazi u dokumentima koje sam stavio tamo. Ovo je potpis generala Pavkovića. Tako je. Na ovom dokumentu je potpisno. 17. maja kad sam ja uhapšen, tad su odgovorili da su rešili sve probleme sa svim paravojnim jedinicama na Kosovu, a mene povezali sa Srebrenicom i od Srebrenice krenuli. Vi ste isto stručno lice. Evo ja ću vam reći to, ako dozvolite, predsedavić. Mislim, mi moramo da se fokusiram, odnosno, moj predlog je da se fokusiramo u vremenu u kome se dešava optužnica protiv ove grupe ljudi ili, kažem, protiv ovih dobrovoljaca koji su bili u sastavu Pešačkog korpusa. To je period neposrednih priprema za izbore u Saveznoj Republici Jugoslaviji, kao što je poznato i kada je mašinerija propagandna svuda videla ubačene grupe, pa i ovu grupu takozvan nazvala PAUK, koji iz šahte hoće da ubiju premijera, pa ih onda neko predsednika, pa onda oni predsednika brane. To je jedna jako prljava propaganda. A imajući u vidu gospodina Pavkovića, koji je bio vrlo servilan i lojalan, a moj bivši komandant, nažalost, ja samo pitam se, koji je bio vrlo servilan tadašnjem državnom rukovodstvu, onda je ovaj dokument nastao iz želje da se udodvori i da svoju vojničku karijeru sagradi na bazi lojalnosti aktualnom režimu. Da li je vama poznato ovo što piše u naslovu, u novinama? Zločini paravojne formacije Balkan Ekspres počinjeni na Kosovu. Da li ste vi ikad u vašoj karijeri do danas čuli da je na Kosovu postojala paravojna grupa ili bilo koja grupa, pustimo pa, koja se zvala Balkan Ekspres? Nikad. I siguran sam da nije postojala. Još jedno profesionalno pitanje, dugo se bavite istražnim radnjama. Ako se zna da je Leš na Batajnici, da li je tužilaštvo moralo da pribavi obdukcioni nalaz sa Batajnice da bi mi mogli ovde realno da sudimo stvarno ko je ubio tog čoveka? Svakako. Hvala vam, gospodine generale. I poslednje pitanje. Ova je karta za koju sam optužen da sam navodno davao NATO ciljeve. Pogledajte tu kartu. Tako piše. Da li na toj karti postoji išta? To je glavni dokument u dokumentima koji su preložili zamenik javnog tužioca Okružnog suda, tada Nebojša Maraš, tvrdeći da ta NATO karta obeležava ciljeve u Beogradu ovde, kako će NATO da gađe i koga da gađe. Prvo moram da vam kažem da ova karta ništa ne znači. Hvala vam, gospodine. U operativnom, taktičkom, vojnom smislu ne znači ništa. Hvala vam, gospodine generale, ja se izvinjam što sam bio malo duži i izvinjam vam se još jedan. Hvala vam što... Ostali okrivljeni? Orašanin? Ne? Armiš, ne? Dobro. E, imate? Sve poznamo to se nao sebi. Gledam kroz prizma. Okrivljeni Slobodan Orašanin. Htio bih da pokažem neke dokumenta gospodinu generalu Stojanoviću. Ovo je platni spisak. Da li smatrate da je autentičan? Dole se treba da vidi malo potpis Savovića pri dnu desno. Da, autentičan je. Dobro. Tu je, znači, pogledajte, Petrušić i Orašanin su na platnom spisku od 1. aprila. Dobro. Ne, Petrušić ovde piše... Od 1.4.1999. Da. Dobro. Ništa. Prvi četvrti, znači, smatrate da je dokument autentičan? Jeste. Dobro, hvala. Ovo je centar za prihvat dobrovoljaca. Da. Jel piše tu 19. april?
Ovde piše 19.4.99. godine. Dobro, hvala. Ja bih samo, da li mogu da zaključim, da smo mi nešto radili od 1. do 19. aprila za ovu državu. Pa vi ste radili, bili ste u sastavu jedinice, branili ovu državu. Možete to isto reći i kad bude došla reč za ocenu dokaza, tako da, ali mislim da ste koji vaš branac pred mojim svedokom. Ako mogu, dobro, dozvolite dobro, i dobro. Da pojasnim, gospodine sudija. Pojasnite. Ja se potpuno slažem sa gospodinom Stojanovićem, ono što je rekao da, ne znam, jesmo ili nismo angažovani, a ili je naglasio da on ne mora da bude upoznat. Znači, on ne mora da bude upoznat da li sam ja kao operativna veza dao nekom, pridodat nekom vašem oficiru. A pokušat ćemo to sa svedokom iz obaveštajne uprave, Tomom Đurinom, da na tu temu popričamo i tako. Ovo papiri bi trebali da budu taj dokaz da smo mi nešto radili, kažem, pozitivno za ovu državu. Papiri pokazuju da ste vi regularni vojnici bili u tom periodu u sastav jedinice. Hvala. Ima sam ja jedno pitanje, samo interesuje me da li je četa vojne policije pri 125. motorizovanoj brigadi imala... Da li da vam dajem papire ove... Pitam, ili ih imamo u spisima? Dajte mi taj. Konstatuje se da je treći okrivljeni priložio sudu kopije potvrde Centra za prihvat dobrovoljaca Bubanj Potok od 20. aprila 1999. godine, kao i spisak za isplatu koji je potpisao kapetan Aleksandar Saović u kopijama. Znači, da se vratim na pitanje, znači, da li je četa vojne policije pri 125. motorizovanoj brigadi imala svoju pritvorsku jedinicu u Dečanima, da li su imali pritvorenike, da li znate da li su vodili evidenciju ako su imali pritvorenike i na kraju, ako su sve to, ako su imali držali pritvorenike, da li su i trebali nekom da ih predaju ili ne i na kraju, da li znate da li je falio bilo koji pritvorenik te znači u Dečanima, ako je bilo pritvorenik. Ne, nije u ratu, u ratnim dešavanjima na Kosovu i Metohiji postoje je ratni vojni sud sa pritvorom i svi organi, pošto u skladu sa zakonom za dejstvo, znači nisu jedinice imale svoje pritvorske jedinice. Oni mogu da imaju pritvorsku jedinicu samo dok u roku 24 sata moraju da sprovedu pritvorenika. I to je uvek pri jedinicama vojne policije. Ali ne, u Dečanima, koliko je meni poznato, ni bilo kom drugom mestu nije bilo. Samo vas pitam, da li imate bilo kakva saznanja da je u Dečanima neko lice koje je, znači, zadržano od strane vojne policije, nestalo? Ne. Pošto sad ne koristim termin pritvoreno, nego zadržano od strane vojne policije, da je nestalo? Ne. Dobro. A da je neko lice zadržano duže od 24 sata? Ne, u skladu sa zakonom nisu mogli da ga zadrže duže od 24 sata. Dobro. Ništa pitanja više nema, samo da vidimo, ako možete da vam objasnite, tu su vidim i predstavnici medija za nedolazak, znači jednom ste opravdali svoj izostanak kad smo vam uručili preko skupštinskog odbora, a onda ste opravdali, ali posle se niste pojavili, istina nije vam ni uručeno preko odbora Skupštine Republike Srbije, ali samo da vidimo. Evo ja ću da objasnim to, taj problem imam inače sa svim posivima, ja u stanu u kome se vodim, živim sad na drugoj lokaciji u Nišu koja nema adresu. Grad nije i mučimo muku sa time, na periferiji Niša živim i onda tamo se to sakuplja i moje komšije uvek kad odem to se sakupi, ja uzmem, zato tada nisam mogao da odgovorim, ali sad ću trudit se na nekoj adresi da se prijavim, da mogu da imam problem to i sa svim drugim pozivima, ne samo ovim, nije ovo specifično, izvinjavam se zbog moje nežurnosti, ali i zbog nekih privatnih obaveza nisam svraćao u stan da bi te pozive uzimao i odazivao se. A da vas pitam, odbor Skupštine, da su vas zvali oni, pošto su vi preko njih išli preko odbora gde ste bili predsednik? Nisu. Nisu? Nisu, nisu. Ja imam i sekretara odbora i svu administraciju Skupštine, ali oni redovno me izveštavaju, nisu do sada, ne. Dobro, ništa. Pitanja više nema za ovog svedoka, primedbe nema. Sud donosi rešenje, poziva se rešenje na novčanom kažnjavanju svedoka. Stojanović Momira od prošlog pretresa i imamo obo